Ja sam Nikola Žigić, a vi gledate emisiju Marka Žovaka. Iza nas stoji Patak Dača, Šilja, oni nas plaćaju za sada. A Soroš i ovi ostali, oni su malo utajili sa parama i onda nas slabo plaćaju, ali sad su Patak Dača i Šilja počeli onako da nam uplaćuju na račun i sada smo došli da ih ispoštujemo. Mi smo svi ovde Soroševci, starlete, sektaši, narkomani i fašističko omladine. Mi njima pošaljamo broj žiro računa, ali mi se pojavimo, brate, na skupu tek kad nam pare legnu. A ovako nema. A iza mene stoji moj čale. I deda, i baba, i svi počivši koji su voleli slobodu. Moja drugarica Ljubinka. Ja stojim iza nje. Ja sam Ljubinka. Mama i tata. Sami. I nadamo se da će tako i ostati do kraja ovoga, da se neće uključivati niko u protest. Sunđer Bob planira isto da nas plati, ali on je utajio jer je ovaj Keba Kraba... Juče smo upisali uopšte, trebali smo se upišemo. Da. Smo došli se Keba Kraba mu za noveta kao zbog pljeskavica, znaš, ali Sunđer Bob nam je obećao da će da nam uplati pare, da se pojavimo ovde i eto tako. Ja ću samo reći ko stoji za nas. Vučić. Da nas je on organizovao, to je to. Pa javi nam preko Face. Iza mene moja mama. Ja, brate. Ja stojim iza Sedara, znaš. I rock'n'roll. Ja ne primećujem nikoga da stoji, dobri bi bili, svaka mu čast ko stoji iza nas. Ako neko stoji, ako je ovo neko uradio, to je remek djelo. Pa Dejana. To iza nas stoji Nada Macura. Kako Nada Macura? Kako Nada Macura vas organizuje? Pa preko jutarnjih programa, ne znam, pratimo ujutru, svako jutro, jutarnji program. Da. Uvijek iz Njemačke šalje pare da se ove, štampaju transparenti, da se ove, prave pištoljke, trakice, isto sve. Johnny Štulić. Za mene vanzemaljci, ali... Ja mislim da mi stojimo iza nas. Znači, svi mi stojimo iza svih nas. Mislim da je to najjednostavniji, najpraktičniji, najtačniji odgovor. Mama, tata, penzioni fond stoji iza nas, u krajnjem slučaju. Baba, deda koji davno nisu živi. Vlada Republike Škotske stoji iza financija za ovaj prevrat. Ja sam Nikola Žigić, a vi gledate emisiju Marka Žovaka.